Ajde, samo ovdje. Ovdje izaspod, ima ovo. Sve se sutra skuva. Ne sjerga. Ne smrže. Hoćemo da svi? Šefa, dobro. Aj, daj malo ruke. Pa daj ruke. Daj ruke. Ajde, prvi si na kazanju jebote, Bog, ajde. I na magaretu. Ja sam silova, slušaj. Ajde, rakije, šol. Što biće treba? Koji je ranjen? Evo vi ste. Ja vadi što drugo ne glaći. Evo ga sin, mora da je moja stara poslala. Sad ćemo mi odvojiti. Polako. Šaj i slatku. Polako. Sveta malo ove rakije ima. Ima još više. Ima. A dođe. Zaradnike vam. Ajmo jedna. Ovaj med, kort moramo vratiti. Rajkar. Sad izvesti. Dođi tamo ušatom tu. Ajde, dobro. Kele. Kreni šok. Nemoj moj šok. Kupimo kako budemo u bateriji. Može to tu. Evo sad ću pala Grega. Ja. Koliko imaš ti? Mene je trajila pogled tu. Ako stimaš. Daj meni, vidi ja gore, ja to. 20 minuta. Baci tu. Dosta jedan. Evo. Ostala mu je jedna samo. Šoli! Baci kurac. Neka mi ćemo to odvojiti. Baci jedna. Opa, dobra.